Sve Aleksiću, pre neki dan se ponovo javili ljudi ovoga puta iz babušničkog kraja. Naime, pretpostavka je da se pojavio medved i da je stradalo jedno jagnje, a potom da na nekom drugom mestu da su stradale košnice. Kažu da postoji tragovi od medveda. Jednom smo o tome razgovarali, bilo je tu negde u našem kraju, očigledno da medved šeta. Dobar dan, pre svega, vama i vašim praticima. Reći ću vam, postoje razne informacije, one dolaze do nas. Medved je trajno zaštićena vrsta divljači i mi kao lovačko udruženje i uopšte, kao i ovo područje sa gde gazduje lovačko udruženje Babušnica, nemamo pravo da uopšte medvede tretiramo kao lovnu vrstu, niti da u tom smislu vršimo neki odstrel ili bilo šta je vezano za lov. Informacije dolaze i do mene, ima ih, što se kaže, sada na području i Pirota i Babušnice, ne znam koliki broj, tako da ispada da mi ovde imamo na području Sukova, Belog Polja, pa imamo u Velikom selu informaciju, pa imamo ovde Presečki potok, takozvane i tako dalje, pa kao da je bila gori Beli ili negde u tom delu opet viđena i šta ja znam, prvo to je nemoguće da je to toliko jedna, bude na više mesta, ali reći ću što se tiče još nešto vezano iz domena, pre svega moje odgovornosti vezano za Lovački savez Jugoistočne Srbije, dobio sam informaciju, zvao me predsednik iz Lovačkog udruženja Vrlasa Udulica, gde oni imaju sada na 4-5 mesta pojavu medveda. Ono što sam ja mogao da se informišem u tom smislu je da na bugarskoj strani se vrši veoma veliki, intenzivni, znači, eksploatacija šume. I da u tom smislu sva divljač beži sada na neku stranu, deo beži sigurno prema Bugarskoj, a deo ovde prema nama, gde je sad ukranjen lov još uvek zabranjen i gde nema aktivnosti lovaca, tako da ovde tu ta divljač nađe neki mir. Ima činjenica da su neke košnice oštećene, što i liči pre svega na medveda, a ovo što se tiče jagnjeta čuo sam moguće, ali to je već onda problematično ako je on postao sada jedna krvoločna i krvožedna zvera, onda je veoma opasno. Inače, medved je biljoj, znači hrani se pre svega biljom, hrani se medom i tako možda nekim drugim insektima i tako dalje. Eto, to je što se tiče toga, očigledno da ima pojave, očigledno da smo u situaciji sada da imamo, a šta će biti nadalje vidjet ćemo, obzirom da je to zaštićena vrsta divljači, da ne može da se lovi, iako ne daj Bože se proceni da je ovaj medved zaista opasan i ugrožava ljude ili bilo šta bude, doneće se neka odluka vezana za to. Inače, nadležno je Ministarstvo za zaštitu životne sredine i inspektori na terenu koji su inspektori zaštite životne sredine. Dobro, znači da medved je zaštićena vrsta, može da pravi štetu, ne daj Bože napadne čoveka, mi ne možemo ništa. Pa tako je vezano i za vuka. Vuk ima, znači, sada period u kome se ne lovi, može da pravi velike štete, mi ne možemo da reagujemo u momentu tome, je, znači, takva situacija da ne može se reaguje. On je takođe zaštićen u Vojvodini gde ne sme uopšte da se lovi, bez obzira pravio štete ili ne. U tom slučaju onda država preuzima na sebe, jer ona je, znači, ta koja raspolaže svim fondovima divljači, odgovorna i u tom smislu treba da nadoknadi štetu. To je ono što je vezano tako, tako kaže kalendar lova, tako se kod nas u krajnjoj liniji planira lov, tako se sve izvršava sa planskim dokumentima, kad može da se lovi, u kom periodu, koliki broj jedinki, sve je to određeno zakonski i mi na osnovu tih dokumenta radimo lovnu osnovu na 10 godina, radimo godišnji plan svake godine koji se usklađuje sa lovnom osnovom, odobrava se od strane ministarstva i po tome mi znamo tačno koliko možemo streliti jedinke vuka, šakala, lisice, srneće divljači, divljih svinja i svega ono čime gazujemo, zeca pre svega i tako dalje. Evo, recimo, jaredica je sada zabranjena, i ona do daljeg ne sme da se lovi. Mi je unazad godinama ne lovimo jer je zaista veoma značajna. Već u Evropi je istrebljena na našem području u Srbiji, a pogotovo u jug Srbije, jugoistok, dolina reke Morave, Nišave i tako dalje, dole do Bujanovca, da kažem, pa i Preševa ovde do Prokuplja, Kuršumlije, Pirot, deo Svrljiga, Niš najviše, Aleksinac, Žitorađa,
tu oko Leskovca, tu je ima i mi je sada, znači, ne lovimo, samo dozvoljavamo da dolaze Italijani, od čega zaista značajne prihode uzimamo kao lovni turizam, ali on nije lov, nego je samo obuka pasa na miris jarebici, sve što Italijani radi, imaju takmičenje, imaju utakmice pasa gde oni svoje pse obučavaju i na taj način koliko su dobri u tom lovu, oni postižu neke finansijske efekte, da vam kažem, ima, znači, pasa koji su vrednovani po 5 i po 10 hiljada eura. Da li to znači da je naša sledeća adresa, da tako kaže, Ministarstvo za zaštitu životne sredine? Pa ja bih rekao da. Ono što je sve vezano za lov, za lovnu vrstu, za medveda i ostalo, ja sam rekao ono što je sve, kako se kaže, određeno zakonima. Ono što može dalje da se radi, to je da li ovde ima uviđaja, potrebno izvršiti uviđaj da li zaista medved naneo štetu. Ja verujem da jeste, obzirom na situaciju da do sada ga nije bilo. Kao što vi kažete, ima tragova, mi smo nekada imali neke slike od lovaca na kamerama koje su postavljene i naše i od lovaca u lovištu, da je negde viđen, da je slikan, usnimljen i tako dalje. Ali ono što je odgovorno ministarstvo jeste Ministarstvo za zaštitu životne sredine i mi smo ovdje imali jedan zahtev iz Petrovca od jednog, znači, gospodina koji je došao gde je imao štetu na pčelama, uputili smo ga na pravu adresu, kako se to radi, uviđaj sve, inspektor i tako dalje, i da traži onda, znači, nadoknadu od ministarstva.